dole, mnogo dole, mnogo, mnogo dole. Dobre. Ajde. Pa gledaj gore, u to će zapnem da su tepali. Pa ti gledaš ja. Pa. A danas i oruke postavljate? Da, da. A mi smo treći danas smo razgovarali. Evo, ne možemo što da ide do brzinu. A tu se sprema da se radi? Dečko, dobro jutro. Dobro. Srećan rad.
Srećko, dobro jutro, srećan rad. Napredujemo. Jutro, srećan rad. Sve se menja i prozore i vrata. Za prozore je dalo, zato ne znam. Ali vidimo vrata, srećan. Završeno.